Mi smo glasali generalno za Karića, Karića, da. To je Škarić. Dobro. Prijatelji moji... Kažeš, daš budu ti kažeš, evo ti ga na. Malo da kažeš šta misli, pusti mi što ti kažeš. Hvala, braćo. Od tebe krenulo sve. Dobro, tu ko sam ga ja na kraju. Joško da pita, ne znam koga je. Još dok bude podela, vidi. Ko je Jovan? Ne ispadeš ove nedelje, ja... Sve duši, ima mi taktiku. Kad bude podel, ubacivat ću ti reke koje nije. To se ono kao... Ne znam za koje ćeš te šokirati, šta će? Sve tako je zašli, dame gospodo. Kariću, čestim. Ajde. Hvala, hvala. I ti je rekao za te. Za Karin? Jao, bit će ti... Kako je gacko i sam da lepo. Vidiš, ni Miki nije bitno rekao za tebe. Ko da... To je moj stari za... Sefke, praštaj li mu rasa? Praštaj li mu rasa? A jezda je teško, pičku matre. Treba reći svaku ono svašta nešto. Šta ti je? Šta ti je? Moja brate, ne volim to, bajte se. E, pa kako da voliš kad nisi u godini pobivoć? Malo to da se prisjetiš kako je bilo do trojke.